Pred nama su minuti rezervisani za emisiju Vodič kroz dijabetes, kojom iz nedelje u nedelju želimo da ukažemo koliko je prevencija važna. Doktora Milana Savića, direktora specijalne bolnice Sveti Sava, pitali smo koje neurološke analize su neophodne za osobe sa dijabetesom i koliko često ih treba ponavljati. Poznato da dijabetes što se tiče moždanog udara, znači kao faktor rizika, dovodi do sužavanja uz ostale naravno faktor rizika i godine starosti, odnosno života koji su same za sebe rizik, do suženja velikih krvnih sudova. Međutim, to nije jedini rizik koji šećerna bolest nosi ako pričamo o neurološkim bolestima kao takvim bolest. Šećerna bolest takođe oštećuje i male krvne sudove, ali najčešće se ta, kako da kažem, klinička slika bolesti malih krvnih sudova manifestuje na perifernim krvnim sudovima, najčešće na nogama, kad se razvijaju one dobro poznate kliničke slike dijabetesnog stopala ili gangrene ili neke druge drugih poremećaja cirkulacije. Što se tiče samog moždanog udara, najvažnije je da pacijenti u prevenciji, ako znaju da imaju dijabetes i leče svoju osnovnu bolest, nažalost nije utvrđeno, to moram da kažem, nijednom studijom do sada, da davanje nekog leka ili, odnosno, recimo, dobro regulisan dijabetes jeste prevencija nastanka moždanog udara. To nije, ta veza nije utvrđena. Svakako je, naravno, obavezno da šećerna bolest bude dobro terapijski kontrolisana, ali to ne znači da će to sprečiti razvoj akutnog moždanog udara. Pre će se desiti da, recimo, u nekoj prevenciji pacijenti uzimaju, zbog toga što dijabetes je faktor rizika za kardiovaskularnu bolest, aspirin ili neki drugi lek, takozvanu antiagregacionu terapiju, što će ga štititi od nastanka koronarnog sindroma, odnosno akutnog infarkta miokarda. A što se tiče prevencije moždanog udara, tu je svakako najvažnija redovna kontrola pacijenata. I to šta od analiza, osim naravno laboratorijskih analiza, ono što svakako pacijenti koji imaju dijabetes treba da urade bar jednom u godinu dana, to je ultrazvuk krvnih sudova vrata. To je metoda koja je bezbolna, dostupna je skoro svuda i u primarnoj i sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, može da se ponavlja više puta i daje jako dobre i precizne podatke o stanju protoka krvi kroz glavne vratne arterije. Ukoliko pacijent ima već promene na vratnim arterijama koje zahtevaju praćenje, onda to praćenje treba da bude na 6 meseci. Ukoliko nemaju, onda je znači, ultrazvučni pregled na godinu dana. Ukoliko se otkrije da postoji visoko stepeno suženje na krvnom sudu vrata, pristupa se praktično terapiji i ona može biti raznolika. Jedna je hiruška terapija, znači odstranjivanja tih naslaga sa krvnog suda i smanjenje rizika od moždanog udara, a drugi je način stavljanje stenta, odnosno balon dilatacije i stent na suženom krvnom sudu. Ono što je od medikamentozne terapije se zna i preporučuje se, a to je da lekovi, takozvani statini, odnosno oni lekovi koji snižavaju nivo masti u krvi, i ne samo to, oni imaju neka druga pozitivna svojstva na zid krvnog suda, mogu da spreče, odnosno da smanje rizik u primarnoj prevenciji od nastanka moždanog udara kod pacijenata koji imaju dijabetes. Kako znamo da je vrlo često dijabetes praćen sa takozvanom dislipidemijom, odnosno poremećajem metabolizma masti, smatra se da je terapija statinima jedna od ključnih mesta u primarnoj prevenciji nastanka moždanog udara kod pacijenata koji imaju dijabetes. Sve ostalo, znači, leči se kao i svaka druga bolest, šećerna bolest po svojim doktrinama, a moždani udar akutni po svojim protokolima. I naravno, suženja, kao što sam već objasnio, na krvnim sudovima ili hiruška terapija ili takozvana angioplastika. Gost rubrike Moja priča je Sanja Opačić, koja poslednjih godina ima veliku podršku svoga supruga sa kojim je sve lakše i jednostavnije. Dijabetes mi je otkriven davne 88. godine. Tada sam imala 4,5 godine. Za sve je bio veliki šok. Možda ne toliko za mene koliko za ljude oko mene, to je za moju porodicu. Jako teško su to prihvatili. Moram da naglasim da u porodici niko nije imao tada dijabetes. I u to vreme, 88. se i nije toliko znalo. Danas je tehnologija napredovala, nekako su informacije sad lakše dostupne nego što je tad moglo da se toliko zna o tome. Ali prosto za porodicu je bio veliki šok, pogotovo za moju majku. Ja sam bila u komi jer nisu znali da prepoznaju
ta učestala mokrenja, ta povećana žeđ koju sam imala, oni su prepisivali nekim urinarnim infekcijama, tako da nije se, da kažem, obratila pažnja i prosto, naglašavam, niko u porodici nije bio bolestan, niti bilo šta, nisu imali naviku na te neke redovne kontrole, tako da dijabetes mi je otkriven kad sam pala u komu. I posle tog buđenja samo su mi rekli da sam tip 1, da sam na insulinu i da će to trajati doživotno. Tako su moje mami saopštili i taj šok koji je ona tad doživela, mislim da je čvrsto držao neke naredne 3 godine. Ona jedino što je znala je da plače. To je ono čega se ja sećam. Čak se sećam da sam u tim godinama, ja se pitala šta je to toliko strašno što ja imam kad moja mama stalno plače, kad je ona stalno tužna. Tata isto bio izgubljen, nije znao. Gledali su samo kako da pomognu i samo su razmišljali o tome kako da nađu lek. Postoje inovativni lekovi na našem tržištu sa produženim oslobađanjem, o čemu ćete više čuti od akademika profesora doktora Nebojše Lalića. Ono što je neposredna posledica toga je da je obično potrebno za svakog pacijenta da bude više lekova, što onda naravno stvara teškoće u tome da se pacijenti pridržavaju toga, jer nije sasvim jednostavno uzimati više lekova u toku dana, pa onda više puta jedan lek i slično, i onda se dosta radi na tome. Zbog toga su, to je bio jedan od, recimo, dva osnovna poriva, motiva, koji su doveli do toga da se farmaceutska industrija i uopšte istraživači posvete tome da pronađu formulacije koje će onda moći da se daju jednodnevno ili, dakle, ujutru, uveče, već zavisi od trenutka. A isto tako, druga stvar koja je vrlo važna je da se ovakvi lekovi obično imaju jedan ravnomeran mehanizam oslobađanja, odnosno prelaska iz creva u koje se unose hranom ili iz subkutanog tkiva, ako se daju kao injekcije, u krv. Znači, oni se mnogo ravnomernije apsorbuju, što je druga velika prednost ovakvih lekova. Prvi lek koji se daje u ovoj terapiji, nesporno i svi se dijabetolozi slažu oko toga, je metformin. To je jedan lek koji deluje prvenstveno na poboljšanje delovanja sopstvenog insulina. Metformin je prvi lek u terapiji šećerne bolesti i daje se baš upravo zbog toga da se postigne to ravnomerno njegovo prisustvo u toku celog dana. E sad, u poslednje vreme se baš se puno radilo i došlo se do značajnih rezultata upravo kada se radi o metforminu, znači o tome, o mogućnosti formiranja tog preparata koji će imati stalno i kontinuirano produženo oslobađanje i koji će na taj način uspešnije delovati u toku dana, a koji će pacijenti lakše uzimati zato što se daje jednodnevno. Ovakvi oblici lekova sa produženim delovanjem su odigrali značajnu ulogu, kao što sam rekao, kod metformina, ali takođe i kod drugih lekova u kasnijim fazama, jer terapija tipa 2 dijabetesa, ako je najmasovniji oblik ove bolesti, se upravo sastoji u tome da kasnije se ti drugi lekovi kombinuju sa metforminom i koji se inače koristi metformin u svim fazama tipa 2 dijabetesa, znači metformin je konstantan, a ovi drugi lekovi se dodaju na njega. Šećerna bolest se ne može uspešno lečiti samo metforminom u kasnijim fazama bolesti, ali je metformin potreban uz druge lekove da bi ostvario svoje dejstvo. Prema tome, on je lek koji ima vrlo važnu poziciju u lečenju šećerne bolesti. Ono što moram da naglasim je da ishrana kod osoba sa dijabetesom, to nije ishrana samo za osobe sa dijabetesom, to je zdrava ishrana. Jer i najzdraviji čovek da takvu ishranu primenjuje može samo da obezbedi sebi dug i zdrav život. Znači, to nije samo za osobe sa dijabetesom.
Sećam se da je mama baš bila jako disciplinovana i da je u grame merila i koliko hleba i koji hleb jedem. I znam da je od tih ranih vremena ona sama vodila računa o tom da ne jedem belo brašno, da znači zaista se pridržavala svega što je mogla. Moram reći da sam ja napravila problem sebi kasnije odrastajući, prosto iz neke želje kao i svako dete da probam neki slatkiš, da probam ovo, da probam ono. Došlo je do toga, ja nažalost imam komplikacije, 29 godina imam dijabetes i te komplikacije ne bi došle da sam se ja pridržavala tog maminog režima, nego prosto kad je došao teenage period pa se čovjek malo opusti, pa vidiš da tebi ako je visok šećer neće ti biti ništa, pa ti dozvoliš, pa nema veze 11, neka bude 11 danima. Shvatila sam rano da mi hipoglikemije najviše smetaju, da tu ne mogu da učim, da ne mogu da funkcionišem i dozvoljavala sam prosto da mi bude malo više šećer, što je na kraju, opet kažem, dovelo do tih nekih komplikacija. Treba voditi računa jer deca su ta koja upijaju i koja posle žive sa tim. Taj šok koji je moja mama doživjela na mene je ostavilo posle posledice, da sam ja cijelog života krila taj šećer, kao nešto strašno, o čemu ne treba da se govori. Uvek sam žurila da budem kao drugi, da se ne razlikujem, davala sam prednost i školi, i plesu, i svemu. Baš sam bila jedan aktivan đak koji je voleo i da uči, i sve živo da radi sa drugarima, ali sam prosto zanemarila taj dijabetes koji je bio moj životni saputnik, a ja sam na njega gledala kao na nekog neprijatelja koga je bolje, o kome je bolje ne pričati. Zašto je važno da imate putno zdravstveno osiguranje, ali i da osigurate kuću i svoj auto dok ste na odmoru, čućete od Radeta Bađe, direktora regiona Beograd, Dunav osiguranja. Ulaskom u punu sezonu godišnjih odmora, kompanija Dunav osiguranje uvek korisnicima svojih usluga priušti poneko ugodno iznenađenje koje će biti pravo osveženje u pripremi samoj za putovanje, a u zlu ne trebalo i vrlo korisno ako se desi na samom putovanju neki od ugovorom o osiguranju predvidenih slučajeva. U tu svrhu najčešće se preporučuje i koristi takozvano putno zdravstveno osiguranje koje ima svoja dva oblika, širi i uži. U užem to je ono osnovno osiguranje gde štitimo naše osiguranike ako im se u toku korišćenja godišnjih odmora van granica naše države desi iznenadna i nepredviđena bolest ili bilo kakva nelagodnost koja utiče na njihovo zdravstveno stanje, da oni na taj način obezbeđuju apsolutno brzu i efikasnu zdravstvenu zaštitu u najbližoj zdravstvenoj ustanovi, koristeći pri tome asistenciju takozvanog korist centra, odnosno asistenta, da bi usluga osiguranja bila kompletna. Osim toga, u sklopu tog paketa osiguranici imaju pravo i na naknadu štete za onaj trajni invaliditet koji im nesretnim slučajem bude pričinjen, a i na novčanu pomoć u slučaju da se i na samom lečenju ili u toku godišnjeg odmora i njegovog nastavka iskažu nepredviđeni materijalni izdaci koji bitno smanje budžet opredeljen za godišnji odmor. U svaku polisu osiguranja prvo što uradimo to je da obavestimo korisnika polise osiguranja o pozivnom broju za slučaj ako se osigurani rizik ostvari. Na taj pozivni broj javit će se na srpskom jeziku, a moguće je i na ostalim evropskim jezicima izvršiti komunikaciju sa operaterom i dogovoriti se koja je najbliža asistentska zdravstvena ustanova koja će pružiti ono osnovno neophodno za zaštitu zdravlja našeg osiguranika. Potrebno je pobrinuti se i onome što ostavljamo u domovini i gde treba da se vratimo. U sklopu toga kompanija Dunav osiguranje je projektovala poseban proizvod, takozvana čuvar kuće, u periodu dok smo mi na godišnjem odmoru, od svih osnovnih rizika koji su predviđeni u imovinskim osiguranjima za osiguranje kuća, odnosno stambenih jedinica. Pa za one naše korisnike usluga koji se opredele da sopstvenim prevoznim sredstvom odlaze na letovanje sa svojim putničkim automobilom,
zavisno od budžeta, pored preporuke da zaključe mini kasko osiguranje i da budu na taj način obezbeđeni od svih šteta koje mogu biti pričinjene na automobilu u toku vožnje ili na parkiralištu na mestu odredišta, dobro je i po vrlo popularnoj ceni u kompaniji Dunav uzeti i takozvanu polisu pomoći, odnosno asistencije na putu. Svim našim osiguranicima želimo srećan put na godišnji odmor i povratak sa godišnjih odmora u slogan kompanije Dunav – prijatelj uvek ostaje prijatelj. Komplikacija sam postala svesna tek u srednjoj školi kada sam doživjela prvu ketoacidozu. To je znači ta prva bila koma. Zato što, kao što sam već i rekla, dozvolila sam da mi šećeri budu konstantno povišeni, ne obraćajući pažnju na to, misleći da se meni, čula sam ja za te komplikacije, ali prosto mislila sam da se meni to neće desiti. Nažalost, komplikacije ne obilaze nikoga, pa čak ni mene. I posle te kome sam postala svesna koliko je moje stanje zaista ozbiljno, ukoliko se ne vodi računa o tome. Insulinsku pumpicu koristim od 2009. godine, koju sam dobila zbog komplikacija koje imam, a to je prvenstveno nefropatija. Imam takođe i polineuropatiju i retinopatiju. Pušenje ide na ruku sindromu policističnih jajnika. Istraživanja su pokazala da žene koje konzumiraju cigarete imaju viši nivo muških polnih hormona u telu. Pored toga, uživanje u duvanskom dimu može biti fatalno po dijabetičare, jer otežava cirkulaciju, što u kombinaciji sa dijabetesnom neuropatijom može izazvati ozbiljne probleme. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Zadnjih 5 godina, tačnije od porođaja, shvatila sam da neke stvari nisu dovoljne u toj celoj mojoj ishrani. Morala sam da unosim više minerala i vitamina prosto zato što svima nama, kao i trudnici, kao i sportistama i starijim ljudima, su potrebni ti vitamini i minerali, a želela sam to da bude prirodno nešto. I onda sam istraživala malo više o tome i shvatila sam da kroz naše voće i povrće i raznovrsnu ishranu možemo uneti ono što nam je neophodno. Ključna stvar u dijabetesu je samokontrola. Znači, možete vi da jedete šta god hoćete, ukoliko vam je šećer loš, vaše će posledice stići. Znači, jako je bitna samokontrola. To što unosite, to brojanje ugljenih hidrata za koje moja mama tad nije znala, koje smo mi tek sad, da kažem, u novije vreme saznali, je jako bitno. Jer vi kad znate to što ste uneli i te ugljene hidrate koje ste uneli, vi ćete se pokriti sa jedinicama insulina koje su neophodne i poenta priče da vam šećer bude u normali. Docent dr. Svetlana Vrzić-Petronijević, načelnik Poliklinike za perinatologiju, Klinike za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije, odgovorit će nam kako se razvija fetus tokom 9 meseci kod osoba koje imaju dijabetes i da li ova deca imaju predispoziciju da jednoga dana dobiju dijabetes. U dijabetesu možemo sresti i zastoj u rastu ploda. Znači, kod komplikovanog dijabetesa, koji ima naročito vaskularne komplikacije, češće je pojava preeklampsije, hipertenzije, ugrožene fetoplacentne cirkulacije, koja dodatno utiče na uslove u kojima se taj fetus razvija, koji počinje da se brani i to se odražava u stvari na njegov rast u smislu intrauterine restrikcije i zastoja i usporenosti u rastu ploda, tako da u ovakvim situacijama možemo imati jedno ugroženo dete, paradoksalno malo,
iako se radi o jednoj teškoj formi diabetes mellitusa. Kada se ovakva deca rode, takođe možemo očekivati određene komplikacije u smislu hipoglikemije, hipokalcemije, hipomagnezemije, policitemije. Znači, to su uglavnom tranzitorni poremeći sa kojima su neonatolozi već upućeni. A čak i kod zdrave dece možemo naići na organomegaliju i pre svega na kardiomegaliju, koja takođe treba da se prati u toku trudnoće, ali koja je tranzitorna i obično prolazi nekoliko nedelja nakon rođenja. Kada govorimo isto o faktorima rizika koji utiču na nastanak dijabeta kod ovakve dece, znači to je vero... Obično pacijentkinje pitaju kakav je rizik za našu decu kada već mi imamo ovakav problem. Postoje neke procene, naravno, presudan je genetski faktor, znači nasledna osnova jeste presudna, ali možemo reći da ukoliko trudnica ima manje od 25 godina, verovatnoća za pojavu dijabetesa kod njenog deteta iznosi 1 prema 25, a ukoliko je starije od 25, ovaj rizik je 4 puta veći, znači 1 prema 100. Ukoliko oba roditelja imaju dijabetes mellitus, udvostručava se rizik od pojave dijabetes mellitusa i ukoliko su oba roditelja obolela od dijabetes mellitusa tip 1, rizik između 10 i 25% postoji za nastanak dijabeta kod ovakve dece. Pa ono što je potrebno, to je zaista da trudnoća bude planirana. Ja sad pričam iz svog ugla kao neko koje ima dugogodišnji dijabetes, znači 29 godina nije malo, pogotovo pored svih komplikacija koje su se razvile zbog, da kažem, neregulisanog šećera. Ono što sam imala dobru saradnju, to je sa endokrinologom i ginekologom. I oni su me, da kažem, proveli kroz celu tu priču za tih 9 meseci. Bilo je neophodno ući u trudnoću sa regulisanim šećerom, to je jako bitno. Zatim proveriti, mi smo, kako da kažem, u trudnoći, a i van trudnoći podložni raznim infekcijama, znači sve to mora biti zaista pod nadzorom zbog svog zdravlja, naravno i zbog same bebe. Išla sam na redovne kontrole. Na svake 4 nedelje sam morala da proveravam, da radim, da kažem da odležim tih nekih 5 dana u bolnici da bi se odradile sve provere. Volela bih samo još da naglasim da je zaista drugo stanje i morate sa nekim to da prođete od lekara. Zato što meni je bila prva trudnoća i nisam znala da u tom prvih 3 meseca šećer mi je stalno padao. To je ono što mi je endokrinolog skrenuo pažnju i rekao da tada je neophodno smanjiti doze insulina. 2009. sam dobila pumpicu, ona mi je mnogo olakšala, tako da 2011. kad je naš dečak došao na svet, sve to bilo mnogo lakše i trudnoću izdržati sa pumpicom jer sam lako korigovala doze i nisu se osetile neke velike oscilacije. Prosečni šećer mi je bio zadovoljavajući. I to je nešto što je ključno u celoj toj priči, da ne bi se komplikacije produbile. Ono što se meni desilo je da sam porođena 10 dana ranije zbog preeklampsije. Jako je bitno u trudnoći voditi računa o šećeru, znači da bude regulisan, ali takođe i o krvnom pritisku. Potrebno je i njega redovno proveravati da ne biste došli do preeklampsije kao što se meni desilo. Osetljivost ćelija na insulin možete poboljšati i fizičkom aktivnošću. Tako ćete regulisati nivo šećera u krvi i povećati potrebu ćelija za energijom, čime njihova otpornost prema hormonu pankreasa slabi. Šetnja, lagano trčanje ili plivanje važni su i zato pomažu i u skidanju suvišnih kilograma, što je još jedan od preduslova da se narušeni balans hormona vrati u normalu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje.
Ja mogu slobodno kažem da sam primer nečega šta ne treba raditi, a to je ne treba ćutati o dijabetesu. To je nešto što je deo vas. Znači, dijabetes je vaš životni saputnik, slatki životni saputnik, kako mi volimo da ga zovemo. To nije moj neprijatelj. Ja sam ga upoznala i živim sa njim. Ono što sad se trudim i što pokušavam je sa zdravim načinom života da obezbedim sebi, da kažem, kvalitetan život. Dijabetes me nije sprečio da studiram, da putujem, da živim normalno kao i svi drugi ljudi, da ispunjavam sve svoje želje. Ono što je meni jako olakšalo je 2009. kad sam dobila tu pumpicu i kasnije kada smo osnovali udruženje za borbu protiv dijabetesa Plavi krug, kada sam upoznala i druge ljude koji imaju dijabetes sa kojima sam mogla da razmenjujem te informacije. Od 2011. Plavi krug se borio da se uvedu savetovališta i evo da kažem da smo od skora i postigli nešto vezano za to. Nadam se da će imati i veći uspeh. Savetovališta su zaista neophodna jer edukacija i prevencija, znači za nekog da ne dođe do dijabetesa, to je ono koji je cilj, da kažem, udruženja, i edukacija kasnije kroz savetovališta kako imati kvalitetan život. U suštini, kada bi se spisak sveo, možemo da kažemo da je neophodno ići kod nefrologa, neurologa, kardiologa, oftalmologa, naravno stomatologa, i to su otprilike i endokrinologa kao ključnog koji će u saradnji sa svim ostalim specijalistima vas dovesti do tog nekog kvalitetnog načina života. Zapamtite, preventiva je pola obavljenog posla, zato je važno da se redovno kontrolišete. Vi ste gledali emisiju Vodič kroz dijabetes.